Ja nisam zaljubljen u Evropsku uniju, ali sam zaljubljen u Srbiju. Ali sam zaljubljen i hoću da živim u Srbiji u kojoj i seljak i radnik može da živi i radi kao u Evropskoj uniji, u kojoj će zakon da se poštuje kao u Evropskoj uniji, u kojoj će institucije da rade svoj posao baš kao u Evropskoj uniji. Nemojte nasedati na priču onoga koji vam danas kaže nećemo da idemo tamo, a do juče vam je pričao možemo da idemo samo tamo. Promenilo se dosta toga. Danas je to naš najveći spoljno-trgovinski partner. Danas tamo najviše izvozimo. Danas se tamo naši proizvodi najviše prodaju.